Vranjske banje do fabrike je 7,7 kg. Cepalna mreža u Bradu koja je bitna za rad. Znate koliko često dolazim u Vranje, u Vranjsku banju, koliko nekako svi zajedno, i načelnik okruga, i gradonačelnik, i već rekla bih legendarno Dragan Stevanović, direktori i tako dalje, koliko svi zajedno stvarno poslednjih nekoliko godina s našim predsednikom činimo zaista sve da ovo što je rekao i načelnik okruga, jug ne bude siromašan jug, nego da jug bude razvijeni jug. I mislim da bez infrastrukture, da li ona bila saobraćena ili ona bila energetska ili ona bila komunalna, nema razvoja, nema investicije novih radnih mesta. Jesmo otvorili u prethodnih nekoliko godina u celom okrugu preko 3000 novih radnih mesta, ali to svakako nije dovoljno, hoćemo da otvaramo više i zato mislim da je današnji dan takođe važan baš zbog nekih budućih generacija i zbog budućih zadovoljenja svih potreba, odnosno otvaranja novih radnih mesta. Vodosnabdevanje je projekat koji smo počeli pre nekoliko godina, završili ga uspešno, 7 miliona evra je uloženo u vodosnabdevanje Vranja i okoline. Ovo je novi projekat, dakle nastavak koji radimo zajedno sa Nemačkom bankom i sa, naravno, gradom Vranjem i ulažemo gotovo 12 miliona evra. To nije sve, radit ćemo, naravno, i sređivanje, odnosno takozvanog čvrstog otpada, to je negde recimo sledeće godine, ali ono što mi je jako drago, kad sve to saberete, samo u komunalnu infrastrukturu Vranja i okoline ulažemo 30 miliona evra. To je ogroman novac koji nekako trošimo na pravi način, smatrajući da svaki čovek pre svega u Vranju i okolini mora prvo da ima čistu vodu, da mora da ima kanalizaciju, da moramo da vodimo računa naravno o životnoj sredini, ali da moramo da napravimo prostor za sve one buduće fabrike i nova radna mesta koje će se otvarati. Tako da, ovo je projekat koji je važan, ali ovo nije sve što Vlada Republike Srbije ulaže u Vranje i uopšte ulaže u Pčinjski okrug. Ulažemo u puteve, završavamo koridor 10 do kraja ove godine. Uložili smo u puteve okruga 1,4 milijarde dinara u prethodne 3 godine. Ulažemo u železnicu, oko 55 kilometara železničke pruge je već rehabilitovano. Završavamo rehabilitaciju 2 železničke stanice. Reći ću vam da železnička stanica u Vranju i u Vranjskoj banji je izgrađena 1889. godine. Od tada pa do danas, dakle do prošle godine, dokad nismo krenuli da se bavimo rekonstrukcijom ovih železničkih stanica, niko se nije bavio rekonstrukcijom. 129 godine. Tako nam je nekako izgledalo prethodnih 30 godina. Mnogo priče o infrastrukturi, a malo ulaganja. Promenili smo kako izgleda Srbija, promenili smo i menjamo kako izgleda Vranje i ceo okrug i zaista verujem da ćemo u narednim godinama dolaziti ovde zajedno svi i sa predsednikom i otvarati nova radna mesta. Za to nam je uslov upravo infrastruktura. Tako da hvala što ste došli, zato što svi se maksimalno trudimo da se živi bolje u Srbiji.